Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Krajem prošle godine televizija Kanal 9 realizovala je projekat Interkulturalna događanja. U okviru tog projekta govorili smo o životu nacionalnih zajednica u Vojvodini. I večeras govorimo o životu jedne nacionalne zajednice u Vojvodini, a to su Slovenci i tema večerašnje emisije je Vreme ljudi, Slovenci u Novom Sadu. Tim povodom večeras u našem studiju su Elza Ajduković i Silva Martinec iz Društva Slovenaca Kredarica. Dobroveče, dobrodošle na Kanal 9. Dobroveče, poštovani prijatelji. Dobroveče. Evo, ja sam pomenula da je zapravo povod za vaše večerašnje gostovanje projekat koji smo zajednički realizovali i zapravo ovo je projekat koji mi realizujemo već duže vremena, u posljednjih par godina. I evo, šta je ono što možemo da kažemo za prošlogodišnji projekat? Kako je to izgledalo? Pa kao i svih prethodnih godina, saradnja je bila izuzetno dobra. Mi smo imali mnoštvo aktivnosti koje ste vi, kao i, kažem, prethodnih godina, već dugo godina unazad koliko sarađujemo, intenzivno propratili. Veoma smo zadovoljni i možemo reći da ste vi zapravo jedina televizija koja toliko intenzivno i kontinuirano prati naš rad. I zaista smo vam zahvalni na tome. I evo, u tih par meseci šta je ono što smo posebno pratili, šta je ono što je bilo zaista važno? Pa evo, od septembra do decembra prošle godine imali smo nekoliko velikih događaja koji ste vi propratili. To je bilo gostovanje Hora Vita iz Lendave iz Slovenije, koji su u svečanoj sali Gradske kuće imali koncert. Vi ste ga propratili. Takođe, kao i svake godine što propratite, to je naš novembarski, odnosno godišnji koncert našeg društva, gde se skupe i ostala društva Slovenaca i naravno samim tim što je u sinagogi, on je otvoren za sve naše sugrađane. Naši sugrađani ga veoma rado posećuju. To su, kažem, bile dva veća događaja. Inače, imali smo ih mnoštvo u toku same 2013. Ovo smo samo rekli, ova dva koje su se desili između septembra i decembra. Evo, ja ću iskoristiti priliku i vaše večerašnje gostovanje da vam poklonim diskove sa emisijama i prilozima koje smo snimili o vašoj nacionalnoj zajednici. Zahvaljujemo vam na saradnji. Nadamo se da će i u narednim godinama biti... Hvala i vama. Ovako lepa i uspešna. Evo, čuli smo... Ovi diskovi uvijek završi i u Sloveniji. Zaista. Kao i u našoj arhivi, naravno, jer ovo je jedno svedočanstvo našeg rada. Hvala vam. Hvala i vama. I evo, čuli smo šta je bilo u poslednjih par meseci prethodne godine. Ipak, poslednji put u Otvorenom ekranu gostovali ste pre jedno dve godine. I šta je, evo, nećemo sad baš u detalje, ali šta je ono što je bilo najznačajnije, a obeležilo je vaš rad? Pa, evo, ako pominjemo dve godine unazad, da kažem, 2012. smo zaključili sa 38 uspešno realizovanih aktivnosti u obe države, 2013. 40 uspešno realizovanih aktivnosti u tri države, ovog puta smo uključili i Bosnu i Hercegovinu, zapravo konkretno Republiku Srpsku, gostovali smo u Banja Luci. Jako puno dešavanja ima, imamo aktivne sekcije hora, muške pevačke grupe, našeg ansambla, škole slovenačkog jezika pri društvu, zapravo to je dopunska nastava slovenačkog jezika pri društvu, izdajemo svoje glasilo, tako da uvek ima jako puno dešavanja gde svi ovi akteri i nosioci ovih svih aktivnosti veoma aktivno učestvuju. Kažem, u dve zemlje to je uvek, znači Slovenija i Srbija i širom Vojvodine i Srbije, a kažem, prvi put smo sa Banja Lukom uspostavili jedan lep kontakt i to će biti početak jedne lepe saradnje sa Banja Lučkim društvom Slovenaca. To znači ono što radite ovde, to prikazujete i u Sloveniji. Tako je, tako je. I kako vaša matična zemlja i vaši sugrađani tamo, kako oni reaguju na ono što vi radite, šta vam kaže? Izuzetno su oduševljeni i mi svaki put kada odemo tamo, bila to gostovanja hora, orkestra ili na bilo koji drugi način predstavljanja naših aktivnosti, zaista smo obručke prihvaćeni. Ljudi su, evo, malo kasnije ću da pomenem ovu knjigu koju smo izdali tokom 2013. pa smo u decembru bili na promociji knjige u Ljubljani, u Novom mestu. Publika je u Ljubljani na promociji knjige plakala. Znači, oni su toliko svaki put emotivni kada dođemo mi iz dijaspore,
da to zaista vrlo često završava i suzama. Imaju jedan poseban odnos, ne samo obični ljudi, da tako kažem, nego i institucije. Znači, veoma smo poštovani, veoma cenjeni, zato što na jedan kvalitetan način zapravo predstavljamo tu zemlju kroz njenu kulturu, a negde daleko od nje u dijaspore. Šta je ono što izmami suzu? Pa evo, konkretno, sad, ako smo kod toga, ja sam pomenula ovu knjigu, ovo je zbirka intervjua koji su izlazili tokom 12 godina u našem glasilu Bilten Kredarica. Rubrika Predstavljamo naše članove, nju je ustanovila naša članica Marija Lovrić i sa 40-ak najaktivnijih članova vodila razgovore tokom tih 12 godina. Ovde su sakupljene ne samo priče tih članova koji su bili aktivni, ja kažem bili, koji ima dosta nažalost koji su preminuli i koji su danas aktivni, ne samo njihove neke lične životne priče, nego se iz svega ovoga može videti i kako se samo društvo osnivalo te 97. kad baš nisu okolnosti bile najpogodnije za tako nešto. I kada sam pročitala na promociji nekoliko isečaka iz nekoliko svedočenja, to je bilo ono što je rasplakalo ljude. Znači, taj emotivni doživljaj Slovenije kroz ove priče, upravo je taj emotivni doživljaj Slovenije iz koje su ljudi otišli, zapravo bio taj neki motivator koji je ljude i gurno u tu ideju da se organizuju u društvo Slovenaca, s obzirom da su preko noći postali manjina, budući da su bili konstitutivan narod u zajedničkoj državi, i onda se najednom desilo da Slovenci postaju manjina, ne kao rezultat međudržavnih migracija, već kao rezultat tih nekih međurepubličkih migracija, a u okviru iste države. I onda negde, nalazeći neki svoj identitet, imajući potrebu da se negde definišu, tako je zapravo u Novom Sadu i nastala prva ideja još 93. da se ustanovi društvo Slovenaca, i tek 97. su se nekako stekli uslovi da se to zaista zvanično i desi, tako da Kredarica, evo sad malo onda krećem u jednu drugu priču, je prvo društvo Slovenaca u Srbiji, zapravo u tadašnjoj SR Jugoslaviji koja je obuhvatala Srbiju i Crnu Goru, i bila je jedino, da kažem, službeno organizovana tačka slovenaštva sve do 2001. dok nije ambasada otvorena i dok nisu uspostavljeni diplomatski odnosi između dve zemlje. Tako da sve ono što je moglo da se u zvaničnom smislu odnosi na slovenstvo, na slovenaštvo, to je zapravo bila Kredarica. Ova knjiga, Vreme i ljudi, Slovenci u Novom Sadu, interesantna i po tome što je zapravo dvojezična. Jeste. Smatramo da zaista treba da budemo otvoreni ka spolja, isto kao što smo otvoreni ka unutra. Jako je važno da naše okruženje zna šta radimo, čime se bavimo, kako živimo, šta je ono i na koji način doprinosimo multikulturalnosti, multikonfesionalnosti i Novog Sada i cele Vojvodine. I zbog toga je veoma važno, knjiga je dvojezična, važno je bilo da ne samo Slovenci u Sloveniji pročitaju ove naše priče u ovoj knjizi, nego da isto tako i Novosađani ili svi u Srbiji koje zanima tema Slovenaca u Novom Sadu, da im bude dostupno i na srpskom jeziku, da bi mogli da vide, kažem, te detalje našeg života, onoga na koji način mi doprinosimo tom nekom suživotu. Da li ima možda nešto iz ove knjige što biste posebno istakli i posebno nekako, kažem, zainteresovali ljude? Pa ovde u ovoj knjizi je opisano, s obzirom na to da, kao što sam malo prepomenula, da je društvo Slovenaca Kredarica prvo društvo Slovenaca u Srbiji, odnosno tadašnjoj SR Jugoslaviji, prvo se rodila potreba da se očuva jezik. Tako da je bilo vrlo brzo nakon osnivanja društva osnovana i dopunska nastava slovenačkog jezika, koja i dan danas traje. Naravno, to je bilo uz podršku Slovenije i Ministarstva za školstvo.
Bio je osnovan prvi hor slovenački na ovim prostorima u okviru Kredarice, prvi muški vokalni sastav. Inače, muški okteti su veoma, ali kad kažem vokalni sastav, kod nas nije samo oktet, u pitanju nekad bude 6, 7, 8, 9 pevača, zavisi kako kad. Vrlo je specifična stvar u pitanju koja možda kod nas ovde nije toliko poznata, ali je to jedna lepa tradicija u samoj Sloveniji. Znači, kada kažemo muški oktet, to tamo ima jednu težinu. Znači, jedan takav muški sastav je kod nas takođe prvi put osnovan. Zatim, naš instrumentalno-vokalni ansambl, koji je evo ovih dana baš izdao svoj prvi CD. Takođe, da kažemo, muzika je u pitanju, ali možemo reći dvojezičanje. Takođe, glasilo na slovenačkom, koje je dugo vremena bilo jedino glasilo na slovenačkom jeziku. Kao urednica tog glasila, ja se već duže vreme nosim mišlju da i to glasilo na slovenačkom počnemo da radimo dvojezično. Zato što okolnosti za 17 godina koliko postoji društvo su se nešto malo promenile. Znači, u početku je taj bilten imao svrhu da informiše samo članstvo o nekim dešavanjima koje su bila, koja će biti, da daje servisne informacije samim Slovencima, je li tako, u okviru društva. Međutim, kažem, vremena se menjaju, treba uhvatiti korak sa vremenom i ono što je jako bitno, to je da ne informišemo samo sami sebe o tome šta mi radimo, jer mi znamo šta radimo, nego je jako važno da i naše okruženje bude upućeno u to šta mi radimo i otuda, kažem, se nosi mišlju kao urednica biltena da i taj bilten počne da izlazi dvojezično. Naravno, to bi se već odavno desilo, ali to povećava troškove same štampe i sve ostalo. Tako da nekako ćemo, nadam se snaći, pa će taj bilten biti još bolje nego što je bio do sada. E sad, kada govorimo o tom biltenu i o informisanju nacionalnih zajednica, evo sad konkretno večeras o informisanju Slovenaca, to jeste jedno glasilo koje je vaše interno glasilo. Šta je ono što vi pišete za svoje sunarodnike? Šta je ono što... Evo sad, izdali smo CD ili imamo, ne znam, koncert, ali nije to sve što popunjava taj bilten. Pretpostavljam, znači, šta je ono što zapravo vas interesuje, šta je ono što vaše sunarodnike interesuje? Imamo servisnih informacija koje se odnose periodično na razne stvari. Pokušavamo da propratimo najvažnije događaje u samoj Sloveniji. Naravno, mi baveći se prevashodno i, da kažem, isključivo kulturom, ne bavimo se politikom ili nekim drugim stvarima, ali recimo neke ključne stvari koje su, na primjer, ko je izabran za predsjednika Slovenije, za predsjednika nove vlade i tako dalje, to propratimo. Iako, naravno, da je sad svima već sve onako dostupno. Ali ono što je najvažnije kada je bilten u pitanju, to je da ostaje pisani trag. Ono što ja kažem, ne virtualno negde na nekom sajtu, nego zapravo jedan pisani trag koji se čuva u Matici Srpskoj, koji se čuva kod nas u arhivi, u Etnološkom muzeju u Beogradu, u Narodnoj univerzitetskoj biblioteci u Ljubljani, zatim u Kancelariji za dijasporu vlade Slovenije i tako na mnogim drugim mestima, mnogim drugim institucijama. Znači, to je jedno pisano svedočanstvo života Slovenaca u novijoj istoriji. Zapravo, je li tako, od tog trenutka kada su Slovenci ovde dobili status te vrste nacionalne manjine kao posljedica toga što se raspala država i što su, je li tako, ostali ovde da žive i nisu se vratili u Sloveniju. A kako izgleda život Slovenaca u Srbiji? Ovo vas pitam zato što često kada govorimo sa nacionalnim zajednicama, prosto ne može se sakriti taj osjećaj da su oni nekako, Srbija je njihova zemlja, a evo u vašem slučaju i Slovenija je vaša zemlja. A s druge strane, stranci ste ovde, a stranci ste možda i pomalo tamo. Ima li tog osjećaja kod vas? Pa ja mislim da obzirom na okolnosti da smo na neki način stranci ovde i stranci u Sloveniji, a po drugoj strani smo kod kuće i tamo i kod kuće smo i ovde. Znači, svaki naš odlazak u Sloveniju predstavlja da se vraćamo kući,
A isto tako kad ugledamo na obroncima Fruške gore Novi Sad i reku Dunav i onda kad se spuštamo, svako ima taj osjećaj da se opet vrati u kući. Tako da smo na taj način, mislim, bogatiji za osjećanja, za iskustva. U multinacionalnoj sredini kao što je Vojvodina, stvarno se Slovenci od uvek osjećaju kao da su kod svoje kuće, imaju beskrajno razumevanje, visoko poštovanje i suživot Slovenaca ovde sa ostalim narodima nikad nije predstavljao problem, da tako kažem, a verovatno bi gledaoci i vi sami isto to potvrdili. Kada se govori o nacionalnim zajednicama, pa donekle možda novo u našoj zemlji jesu i izbori za, odnosno nacionalni saveti koji su nedavno i osnovani. I kada govorimo o nacionalnim savetima, šta je ono, čemu služe zapravo ti nacionalni saveti? Pa nacionalni saveti su krunske organizacije nacionalnih zajednica preko koje nacionalna zajednica može da ostvari svoja prava koja daje država, jel tako, i ustavom zagarantovana prava, kroz svoje odbore koji se bave, to su odbori za obrazovanje, odbori za službenu upotrebu jezika i pisma, odbor za kulturu i odbor za informisanje. Znači, na taj način država pomaže da se, znači, te najbitnije sfere, znači kultura, informisanje, službenu upotrebu jezika i pisma i obrazovanje, znači da nacionalne zajednice imaju mogućnost da zadovolje te svoje potrebe na taj način kroz nacionalne savete koji su krovna organizacija nacionalnih zajednica. Dakle, to je jedan vid zapravo pomoći ili podrške države nacionalnim zajednicama. Tako je, tako je, tako je. E sad, kada kažemo Slovenci, možda je našim gledalcima prva asocijacija svakako Slovenija, ali možda, ne znam, urednost, tačnost. Šta je ono što je vaša prva asocijacija? Pa kad kažemo Slovenija, pre svega, verovatno svako pomisli prvo na divnu prirodu koju okružuje Slovenija, je Evropa u malom. Slovenija ima planine, ima divne reke, divna jezera, znači prirodna bogatstva, vinograde, šume. Skoro 80% površine Slovenije pokriveno šumama, ima i deo mora, ima i kraško područje, ima panonsku nizinu, dobru poljoprivredu, dobar turizam, tranzitna je zemlja, vrlo je gostoljubiv i običan narod, vredni su Slovenci, to verovatno i Vojvođani kažu da su Slovenci radni, vredni, tačni, pošteni, mada mislim da su to i ostali narodi. Tu bi ja i navela, kad kažemo Slovenci, moramo i navesti neke ljude koji su Sloveniju poneli izvan svojih granica, a to su recimo pesnik France Prešeren koji je vrhunski pesnik za naše područje koji od slovenačkog jezika, što bi rekao jezik paura, pretvorio u jedan intelektualni jezik. Tu je Ivan Cankar kao pisac, pripadnik moderne koji je u svom vremenu i pokazao dozu patriotizma i stalno se sukobljavao sa tadašnjim nemačkim vlastima. Tu su fizik Jožef Štefan, tu je matematik Juri Vega koji je logaritemske tablice napravio, tu je slikarka Ivana Kubilca koja je radila u impresionizmu i tu je na kraju krajeva glumica za koju verovatno niko ne zna da je Slovenka Itarina koja je živjela u Beogradu i kad se udala za Srbina u Beogradu je prestala da glumi. I tako i dan danas neki moderni likovi, skijaš Bojan Križaj, glazbenici, muzičari, Jože Plečnik, arhitekta koji isto u Beogradu ima svoju crkvu i radio i u Beču i u Pragi i naravno u Sloveniji. Cijela Ljubljana stara bi se mogla reći da je Plečnikova Ljubljana. Eto, Davorin Jenko sam rekla, on je kompoziciju, himnu srpsku komponovao Bože pravde, tako da Anton Aškerc koji je isto dugo službovao u Beogradu i njegova divna pesma Janičar koja je i prevedena na srpski jezik. Bojana Damić. Bojana Damić i mnogi drugi, tako da, eto, to bi rekla o Slovencima i Slovenkama.
Dakle, vaših asocijacija ima mnogo. Da, da. E sad, ovo je ono što ste nekako više nabrali za umetnost i književnost. Šta je ono što, evo, kad neko dođe kod vas kući i zna da ste vi Slovenci, šta je ono čime ga vi poslužite, šta je ono što iznesete na trpezu, šta je ono što kažete, evo, ovo je ono što oslikava Slovenci? Pa tu su orehova potica, to su kolači poput nekog kuglofa ili kako bi vi to zvali, mada ni kuglof nije srpska reč, ali to je neki kolač koji je vrlo karakterističan za slovenačko područje, konkretno za Gorensko, za Dolensko, gde je vinorodno područje, to je crveno vino kojeg zovu cviček. To je prekmurska gibanica koja je iz područja Prekmurja, to je panonska nizina koja je skroz drugačija od srpske gibanice jer je potpuno slatka, ima raznih sastojaka od oraha do meda, do maka, sir, jabuke, med, što bi rekli jedna energetska bomba. To su ajdovi žganci, to je heldina palenta koja je sad u makrobiotskoj hrani vrlo popularna, znači helda kao sirotinska nekada biljka je dan danas vrlo i moderna. Onda imate i bundevino ulje koje je specifično za Sloveniju, znači to je ulje koje verovatno slabije poznaju Vojvođani, ali se isto već nalazi kod nas u prodavnicama, izuzetno je lekovito. Tu je, šta još imamo? Imamo krajinsku klobasu koja je zapravo brand i mislim da u Srbiji ne postoji čovek koji ne zna, koji ne poznaje tu vrstu specijaliteta. I šta je znam, a ostale stvari, možda zanimljivost krempita bi se mogla reći da je slovenačka, međutim legenda kaže da je Vojvođanin kad je došao na Bled zapravo napravio krempitu, pa sad je zapravo zajednička vojvođansko-slovenački specijalitet, eto, to mi i nudimo i kad dođu nam neki prijatelji, med, sokove prirodne, Slovenci jako vole da se bave pčelarstvom, proizvodnjom prirodnih napitaka, tako da to su neki medica, recimo to je rakija od meda, karakteristično za i naravno vino, belo vino, razno raznih porekla koje možete naći svugde u Sloveniji. Lepo bismo se mi poslužili kod vas. Da, da. Evo, prosto živimo zajedno i normalno je da i negde vi od nas primite neke običaje i većinsko i drugo stanovništvo od vas. Ima li neke takve vrste prepitanja? Vi ste pomenuli krempitu koja je, kada govorimo o jelu, ali kada govorimo možda o nekim običajima, ima li nešto što ste vi prihvatili od stanovništva koje je ovde, a da je možda neko prihvatio nešto vaše? Ja bi ovako to recimo preformulisala, znači zajednički proizvodi, odnosno zajednički rezultati Slovenaca i svih ostalih nacionalnih zajednica i naroda u Vojvodini su zapravo naša deca zajednička, znači to je nešto što je najveće bogatstvo ove sredine. I mi Slovenci, pa verovatno i ostali, smo jednim drugima, najvrednije što smo pružili je ljubav prema sučoveku, je poštovanje, tolerancija i u tom smislu i mi vaspitavamo svoje potomke da bi jednog dana poštovali ono po čemu su po poreklu, a poštovali ono i gde su odrasli. Znači da ponesu, znači mi smo non stop neki ambasadori ljubavi, ambasadori tolerancije, naša deca, koje god da su nacionalnosti, nekad se i šale koliko svega imaju u sebi i to je ono bogatstvo, jer mešoviti brakovi, mešovita deca su već od samog rođenja spremna i naučena da prihvataju više, da nose dalje i ambasadori smo i našeg ovde prostora, znači našeg turizma, naših proizvoda, tako reći srpskih, vojvođanskih, kako god hoćete, slovačkih, mađarskih, znači sve je ovde unutra i to je ono što za Slovence i mislim za sve nas najviše vredi, znači ljudi, ljubav i tolerancija.
Evo, vi ste pomenuli da ste izdali i CD sa muzikom. Šta je ono što kažemo da je karakteristično za vašu muziku? Šta je ono što kad čujete i pomislite, aha, možda je ovo? Polke, valceri, to je ono što je karakteristično. To je taj alpski zvuk, možemo ga i tako nazvati, koji je vrlo popularan u Sloveniji, Švajcarskoj, Austriji, Nemačkoj. I to ponaročito ove malo starije generacije koje datiraju iz vremena zajedničke države znaće o čemu pričam. Između ostalog, ovaj CD je izdat ne samo iz razloga da mi pokažemo čima se bavimo, nego da možda i mlađe generacije upoznaju tu neku tradicionalnu polku i valcer, jer to je nešto što zaista karakteriše Sloveniju. Ono što je takođe bitno, da se možda nadovežem, Elza je rekla, mešoviti brakovi, deca iz mešovitih brakova i tako dalje, jako je važno da naglasimo u našem društvu, koje jeste društvo Slovenaca, imamo Vojvodinu u malom. Znači, svi oni zajedno sa nama Slovencima daju neki doprinos na očuvanje te neke slovenačke tradicije, kulture. To su naši stvarno veliki prijatelji, vrlo aktivno, evo, pola orkestra nisu Slovenci, hor takođe. Znači, i ja im se ovim putem zaista od srca zahvaljujem, jer društvo svakako bez njih ne bi bilo ono što jeste danas. Pre emisije ste mi rekli da to nije samo slovenačka muzika. Tako je, imamo opet, kažem, želeći da zadovoljimo, što kaže Elza, i jednu i drugu našu domovinu koja nam je u srcu. Imamo 11 slovenačkih kompozicija snimljenih i isto toliko vojvođanskih. To je opet razlog tome, opet slično kao kod knjige. Međutim, ovde ima još jedan dodatni razlog. Znate, kad odete u Sloveniju, tamo maltene svako selo ima neki svoj orkestar i oni veoma vode računa, recimo imate selo od 1200 stanovnika i svi su u kulturnom društvu. Tako da imaju veoma razvijeno taj osjećaj za čuvanje te neke svoje tradicije i za održavanje kulture. I prosto mi kada dođemo s našim orkestrom tamo, nije da nismo interesantni, vrlo smo interesantni, jer smo mi jedini orkestar slovenački na Balkanu koji je van granica Slovenije, ali, znači, i to je razlog zbog čega smo interesantni, ali sama polka koju mi izvodimo, to je tamo tako normalno, ali onda oni traže Zvonka Bogdana i traže vojvođanski melos i traže ono što se možda neke, eto, starije generacije sećaju, Fijaker stari, osam tamburaša s Petrova Radina i tako dalje, i eto, to je bio razlog, znači, kao i knjiga, da se može čitati u obe države, isto tako CD, da se može slušati u obe države. Sad ste pomenuli da je to jedini folklor koji postoji van... Orkestar, ansambl, da, muzički. Da li to znači da su Slovenci u Srbiji onda možda najorganizovaniji u odnosu na druge zemlje bivše Jugoslavije, pa i šireg regiona? Pa ne znam, sad ja nisam toliko baš upućena u to kako to funkcioniše u zemljama, u okruženju. Mislim, zapravo imam informacije, ali ne možda dovoljno da bi vam tačno odgovorila na ovo pitanje. Veoma dobro su organizovani Slovenci u Banja Luci, recimo. E sad, što mi imamo taj neki sticaj okolnosti da smo mi uspeli da napravimo sve ove sekcije, to zapravo kažem, zahvaljujući svim tim ljudima koji su želili, eto, naši prijatelji da daju neki svoj doprinos, ne samo naši prijatelji, nego, jel tako, i članovi samog društva Slovenci. I nekako, eto, imali smo sreće da imamo divne ljude oko sebe i da zbog toga i postoje sve ove sekcije i jesmo jako dobro organizovani i, kažem, ovo je zaista raritet, ovo je naš orkestar i vrlo su omiljeni ovako gde god se pojave, zato što su valjda jedini. Kažem, najbolji ste, ali zato što ste jedini. Kada govorimo o Slovencima, koliko Slovenaca živi u Srbiji? I gde zapravo ih najviše ima? Po poslednjem popisu iz 2011. godine, ja sad moram da pogledam na papir da ne bi omanula u brojkama, 4033 osobe se izjasnilo da su Slovenci.
što je za 1071 osobu manje nego što je to bilo po popisu iz 2002. kada je bilo 5104. Znači, od ove cifre 4033 izjašnjenih 2011. u Vojvodini živi 1815. Zapravo se 1815 ljudi izjasnilo kao Slovenci u Vojvodini. U Novom Sadu je to neka brojka blizu 500. I svakako i u samom Novom Sadu se preslikao trend opadanja broja pripadnika. U Novom Sadu od 2002. do 2011. Znači 2011. se 31 osoba manje izjasnila za Slovence, tako da tu imamo brojku od 31 što se Novog Sada tiče za taj period između dva popisa od 2002. do 2011. Opšti trend pada broja pripadnika ne samo nacionalnih zajednica, nego i većinskog stanovništva se, znači, onda preslikao i na nas, jer ne možemo sad očekivati da čak i ako većinsko stanovništvo pokazuje pad broja pripadnika, da ćemo mi pokazivati rast. Zbog čega je to tako, to naravno tu utiče jako puno faktora na sve to. Ja mislim, koliko imam informaciju, ako se dobro sećam, samo dve ili tri nacionalne zajednice su pokazale rast broja pripadnika, ali svi ostali, kažem, uključujući i većinsko stanovništvo, pokazuju pad. Kada govorimo o bilo kojoj nacionalnoj zajednici, na našim televizijama i u medijima ima priča o tome i na javnom servisu, ali evo, neki moj utisak je da se uvek ta priča svodi na folklor. I uvek oni igraju i kad pričaju nešto, ne razumem što pričaju. I prosto nekako ima utisak da se sve svede na to. Da li je folklor ono što je najvažnije? Da se očuva i da se o tome brine? Dakle, ne podcenjujem, ali da li je to ono što je najbitnije? Ili tu ima još mnogo stvari koje bi mogle da se kažu i prikažu i da budu nekako prezentovane i drugima, pa da taj suživot i poznavanje bude bolje? Kako da ne, postoji dve strane tog čuvanja nekog svog kulturnog identiteta i korena. Jedna strana je ta tradicionalna, upravo folklor i slično tome što ste sada pomenuli, a sa druge strane postoji savremeni trendovi gde se drži korak sa vremenom. Znači, kultura nije nešto što je konačno i zaokruženo, ona je nešto što se razvija, nadograđuje i gde mora da se drži korak sa vremenom. Mi, naravno, kao društvo u Krederici negujemo i jedno i drugo. Znači, istovremeno negujući tradiciju, mi vodimo računa o tome da budemo i u koraku sa onim što se u toj, da je tako uslovno nazvan, savremenoj kulturi dešava. Pa tako imamo puno gostiju iz Slovenije koji dolaze sa raznim stvarima, da li oni predstavljaju neka svoja savremena književna dela koje su dobili, ne znam, negde u inostranstvu, neke velike nagrade, pa su cenjeni, pa isto tako muzički izvođači, evo recimo baš što ste propratili u svečanoj sali Gradske kuće, izuzetan jedan hor, ali hor koji je ovako zaista neobičan i koji nije ono što kažu neki klasičan hor koji je sad nama tu nešto tradicionalno izveo i interpretirao, nego zaista od motora, pesme do sasvim nečeg drugog na jedan vrlo interesantan način. I kažem, tu su ti neki savremeniji trendovi. Mi, na primjer, u okviru Krederice imamo svake druge godine izložbu naših članova koji se bave umetnošću, da li su oni akademski umetnici ili su amateri, potpuno nevažno. Tu uvek imamo oko 15-ak izlagača sa nekih 100 eksponata. To obično bude u fojeu Srpskog narodnog pozorišta. Prethodna izložba je bila u pozorištu mladih u okviru naše 15-godišnjice, proslave naše 15-godišnjice. I naredna ove godine koja nam pada će biti u okviru Dana slovenačke kulture, trodnevna manifestacija koja će biti 29. 30. i 31. maja. Gde će opet biti, sad evo, već kad smo pomenuli jedan od projekata za ovu godinu,
tu će opet biti i tradicionalnih i savremenih dešavanja. Znači, od predstavljanja neke savremene književnosti i umetnosti i pozorišnih predstava iz Slovenije koje ćemo da dovedemo do one tradicionalne muzike, recimo, koja će se čuti. Što se plesa tiče, mi nemamo folklor, ali nam vrlo rado izlazi u susret baletska škola iz Novog Sada, Odsek narodni ples, koji se potrude sa svojom mentorkom Sanjom Vučurević i sa svojim profesorom Slavišom Đukićem da onako u nošnjama slovenačkim nam ulepšaju, ovako imamo tri para, ni ne treba više, ali oni recimo uz polke, valcere koje svira naš orkestar, ovako lepo je da prošetaju tim nošnjama, ali kažem nije samo na tome naglasak, ima jako puno stvari koje drže korak, da kažem, sa vremenom, istovremeno dok negujemo tradiciju. Pomenuli ste da u okviru Kredarice postoji i dopunska nastava slovenačkog jezika. Koliko su pripadnici vaše nacionalne zajednice zainteresovani za tako nešto i koliko to njima znači? Pa i kažem vama. Pa ovde bi se ja nadovezala zato što sam ja i neko vreme i podučavala decu, mlađi uzrast slovenačkog jezika. Znači, tu bi rekla da je vrlo bitno, roditelji jako rado dovode decu, pošto deca idu na dopunsku nastavu, znači od nekog vremena kad su pismeni, pa mogu i do, mislim, i kad su odrasli. Znači imamo više grupa, to su znači mlađa grupa, starija grupa osnovnoškolaca, posle srednja škola, studenti i odrasli. Na toj nastavi se podučava ne samo jezik, nego i opšta kultura, geografija i sve ostalo što čini jezik, i mislim da sve nacionalne zajednice imaju neka vrsta fakultativnog tog programa, i mislim da kasnije deci to mnogo znači, mnogo im pomaže da mogu da se uključe i da nastave studije u Sloveniji, koje isto vlada Republike Slovenije i uopšte Ministarstvo za školstvo podržava i stimuliše. Znači, naša deca imaju mogućnost da nastave i studije u Sloveniji, i to besplatno, omogućava im da se stipendije dobijaju, a u Beogradu imate i u okviru Filološkog fakulteta istu katedru sa slovenački jezik, pa tako mogu i ostala deca da kasnije i studiraju slovenački jezik. Na taj način se neguje onda, znači, jezik, pisana reč, i kasnije imamo i dece koje pišu za bilten i koje se i pismeno izražavaju i pokazuju svoje interesovanje kasnije, možda za umetnost, za literaturu i tako dalje. A zašto je važno da jedna nacionalna zajednica čuva svoj jezik u dijaspori? Pa jezik, kao i sami znate, bez jezika nema naroda, bez jezika, jezik je ono oko čega postoji jedan identitet, jedna priča, jedno sećanje kolektivno na sve ono što nas podsjeća kad smo bili mali, kako su nas uspavljivali roditelji, šta su nam pevali, šta su nam pričali, neke priče, vrlo biste se iznenadili, i neki sinonimi koji su vrlo slični kao na srpskom, znači neke poslovice, naravno prevedene u svoj jezik, ali tu se neka filozofija gradi, uopšte neka misao i suštinska stvar za čoveka je bitna, je zapravo jezik. Zato nacionalne zajednice i same matične države koje podržavaju nacionalnu zajednicu, pa i država u kojoj se nacionalna zajednica nalazi, svi zajedno pomažu da se taj jezik neguje, jer jezik je osnova svakog naroda i svake nacionalne zajednice. A kada govorimo o životu Slovenaca u Srbiji, što možemo da kažemo, kakav je odnos Srbije prema ovoj nacionalnoj zajednici, a onda možemo reći kakav je odnos vaše matice prema vašoj zajednici? Dakle, prosto, na kojoj relaciji ti odnosi postoje? Pa evo, ovo malo pre smo pomenuli, Nacionalni savet kao krovnu organizaciju, i to je način na koji država Srbija potpomaže delovanje nacionalnih zajednica. Sa druge strane, postoje, pošto smo mi neprofitna udruženja, ono na koji način se snalazimo za sve ove silne projekte koje sam, evo, na početku emisije i pomenula,
40 projekata odraditi u toku jedne godine, znači koliko god se radi na volonterskoj osnovi, koliko god se honorari ne primaju za to, nekako, evo, najbanalnije vama kada dođe jedan svetski poznat ansambl, big band, koji održi koncert u sinagogi gde interpretira filmsku muziku, a sledeći dan promenadni u centru grada. Znači, najmanje što možete da uradite, ako vam oni ne traže honorare, ako svi mi ne uzimamo honorare za to što radimo, najmanje što možete da uradite je da im date jedan obrok. Nekad je i to vrlo teško. Stalno postoji ta borba sa parama, sa finansijskim sredstvima, ali nekako ipak izlazimo na kraj. 80% naših projekata i aktivnosti redovne delatnosti finansira direktno Slovenija, odnosno Kancelarija vlade Slovenije za dijasporu. Ostalo se nekako snađemo od tu i tamo nekog sponzora. Konkurišemo naravno na pokrajinske konkurse i na gradske konkurse koji se raspisuju u oblasti kulture i, kažem, evo, konkretno ovde imamo sufinansiranje, znači dve države, i jako sam srećna zbog toga što je upravo dve vrste muzike i dvojezičnu knjigu koja nekako prave most između dve države, da su sufinansirale obe države. Tako da, kažem, naravno, nije to samo naš problem što se finansija tiče, obe države su u krizi i verujem da svi to i te kako osjećaju. Ali, kažem, nekako se snalazimo, opet zahvaljujući velikim srcima svih oni koji rade na svemu ovome, na tih, eto, 40 aktivnosti godišnje, što je stvarno onako. Naravno, sve aktivnosti su otvorene za sve zainteresovane. Mi smo otvoreno društvo i želimo da sve ono što radimo vide i svi naši sugrađani i svi oni koji su za to zainteresovani. Evo, ovih 50 minuta je brzo proteklo, kolege kažu, već smo pri kraju. Čuli smo da ste bili vredni i šta se sve desilo i u protekle dve godine i u poslednjih nekoliko meseci u vašem udruženju. Šta je ono što možemo da kažemo da nas i vas očekuje u ovoj godini? Pa, za ovu godinu imamo, prošle godine smo prvi put organizovali trodnevnu manifestaciju, bio je to malo krupniji zalogaj, Elza bi rekla da smo znali u šta se upuštamo, možda se i ne bi upustili, jer u hodu su se vrlo ovako volšebno pojavljivali raznorazni problemi koji uopšte nismo mislili da će da se pojave, ali smo ih nekako rešavali i bilo je jednog trenutka da li ćemo od svega da odustanemo ili ne, međutim ipak smo izgurali do kraja. Tri dana manifestacije gde su bili prikazivani slovenački savremeni dokumentarni filmovi, izložba, horovi, gosti iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, recitacije, pozorišne predstave, znači stvarno je bilo, što kaže Elza, maratonska tri dana i trebalo je izdržati i oko organizacije i sama ta tri dana, jel tako, sve sprovesti i da sve bude kako treba. U okviru tih dana smo imali promociju knjige, to se dešavalo maja prošle godine. Za maj ove godine, malo pre sam to isto pomenula, planiramo da drugi put krenemo da organizujemo tako jednu trodnevnu manifestaciju, opet sa jednim bogatim programom, a opet u nadi da će ona da preraste u neku tradicionalnu manifestaciju i da će biti jedna od onih manifestacija koje mi tradicionalno već više od 15 godina organizujemo. Takođe planiramo odlazak hora i orkestra u Sloveniju. To je ono što nekako svake godine se zaista trudimo maksimalno da tim ljudima obezbedimo. Oni koji cele godine neguju kulturu te zemlje, dva, tri dana radne posete, jer to su uvek radne posete, to nikad nije turistički idemo privatno, ali ovo su uvek neki koncerti, nastupi, turneje i tako dalje. To je ono najmanje što možemo za te ljude da uradimo, koji se zaista na volonterskoj osnovi cele godine trude da ovo društvo izgleda ovako kako izgleda. To bi trebalo da idemo u Most na Soči kao u povratnu posetu. Oni su prošle godine bili kod nas na Danima slovenačke kulture.
kao specijalni gosti, ceo tobu Slovenaca je došao i bili su oduševljeni Novim Sadom. Takođe planiramo da naš hor i muški vokalni sastav idu u Banja Luku na smotru horova. To će biti u organizaciji Evropa Zdaj, odnosno Evropa Sada, i u saradnji sa tamošnjim društvom Slovenaca. I sve ono što nam inače sleduje svake godine, to je novembarski koncert godišnji, koji smo isto malo pre pomenuli. Naravno, uvek ima za našu decu takođe ono što je njima najzanimljivije, to je Deda Mraz na kraju godine. Misa Uskršnja i Božićna, gde gospodin nadbiskup Stanislav Hočevar u organizaciji našeg društva dolazi da drži misu u našoj katedrali u Novom Sadu, pa se onda malo i družimo sa njim i tako, eto da kažem, da zadovoljimo i tu možda neku potrebu kod nekih koji su vernici, pa i o tome da povedemo računa. I kažem, eto, to je otprilike to, malo manje ćemo ove godine da imamo tih posebnih projekata, prosto iz razloga da uzmemo dah za ono što planiramo sledeće, a to su prilično velike stvari koje neću sada da pominjem, ali mislim da ovo što smo izdali knjigu i CD u prošloj godini, između svih ostalih aktivnosti, mislim da je to stvarno bilo ovako, jedan prilično veliki zahvat i jedno veliko izgaranje, i upravo zato ove godine malo imamo manje te vrste aktivnosti, ali zato što se pripremamo za ono što planiramo za sledeću godinu. Mm-hmm. A o tome ćemo pričati. Naravno, kada nam naravno, ponovo zato neću da pominjem sada. Da ne ispričamo sve sada. Tako je. Hvala vam što ste bile naše gošće večeras. Hvala vama na pozivu. I evo, koja bi bila vaša poruka našim gledalcima? Pa evo, ono što ja uvek naglasim i možda ću se sad ponoviti, ali mislim da je dovoljno bitno, pa čak i ako se ponovim, nije zgoreg. U vreme današnjih trendova globalizacije koji se dešavaju, znači planetarno posmatrano, kada se zbog tih negativnih trendova brišu čitave kulture sa svetske mape, kada postoji jedna uniformnost, jednoličnost, depersonalizacija ličnosti, gde svi nekako gledaju da su u nekim stereotipima, u nekim unapred određenim okvirima, a sa druge strane imamo drugu krajnost gde se grubo nametanje onoga svog drugima sukobljava sa ovim tokovima globalizacije, mislim da je rešenje negde naći balans, naći ravnotežu između ta dva, potomstvo podizati u duhu kosmopolitizma i altruizma, ali pri tome ne izgubiti sebe, pri tome ne stavljati sebe na bitnije mesto od ostalih, nego, znači, s jedne strane kosmopolitizam i altruizam, sa druge strane jasna svest pripadnosti određenoj kulturi i određenom narodu. I kada se taj balans desi, ja mislim da na ovoj planeti više neće biti problema. Ja bi rekla v slovenščini kratko to, kar je Silva rekla, da tudi nekaj v slovenščini rečemo. Torej, dragi gledalci, dragi poslušalci v studiju, negujte svoje, da bi spoštovali tuje, spoštujte tuje, da bi drugi vas spoštovali. Toliko. Hvala lepo. Hvala vama lepo što ste bile večeras naše gošće. Želim vam puno uspeha u daljem radu i nadamo se i dalje veoma uspešne saradnje. Hvala lepo. Hvala. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije, a u ime ekipe koja je realizovala večerašnji otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.